Dan počinje prerano. Kakav san? Vreme prolazi prebrzo. Nikad da prođe. Tako sam sam. Što bar nekad nisam sam? Šta je ovo? Nisam spremna. Nisam spremna. Da li je iko ikad spreman? Hoću da porastem. Neću da porastem. Ne vredi. Uspeću! Mogu. Dosta je bilo. Gotovo je. Svaki dan je pun novih priča. Vaših priča. Telekom Srbija u vezi sa vama. I u liftu sa teniserom, na radnom stolu sa programerom, na putovanju sa Perom Žderom, sa Verom ili vulkanizerom. Kad si s nekim ili kad si sam, njam, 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 njam. Što ja volim taj keks, ja volim taj keks, ja volim taj keks. Vi to morate da probate. Obradujte prijatelje i poslovne partnere. Iskoristite novogodišnji popust i jedinstvenu ponudu ekskluzivnih i promotivnih poklona. Stilos maloprodaje i veleprodaje. Bezbednost američke nacije je ugrožena. Samo jedan čovek može da sredi stvar. Michael Dudikoff u akciji. Udarna grupa Sloboda. Gde si nju da vidimo ovde? Išla bi u more da se udavim, kunem. Jes da nema ulova ribe, ali ima račice. Da nemam više temperaturu, nemam groznicu. Samo sam malaksom kad ustanem, sve sam isproisao. Da mene to ne zanima, to njihova sramota, nije moja. Lako može da se desi da glasam i protiv nekih svojih. Sponzor Survivora Nissan Patrol. Za njega ne postoji nemoguće. Velika presova nagradna igra. Očekuje vas Renault Scenic, 5 Renault Talia, platne kartice Alfa banke, skuteri, računari, televizori, MTS kartice, više od 3.500 vrednih nagrada za samo 30 dana. Pres, rođena skačarolija. 3 godine sa vama. Alfa Bank čini praznike još lepšim. Koristite svoju Alfa Bank kreditnu karticu za praznike i nećete plaćati naknadu za podizanje novca sa bankomata, niti kamatu za kupovinu. Ili oročite svoj novac u Alfa Bank i odmah uzmite svojih 9,2% kamate unapred da potrošite kako želite. Alfa Bank. Zajedno imamo divnu budućnost. Sada zasadimo travu i temeljno zalijemo. Hajde da sakrijemo fleku od paradajza. Ah, majica je uništena. Spasit ćemo je pomoću Vanish Oxy Action Intelligence-a. Nova Intelligence formula pronalazi fleke i odstranjuje ih. Wow! Ni traga od fleke. Nema čak ni fleke koju smo sakrili. Dodajte jednu kašičicu pri svakom pranju. Verujte ružičastom, zaboravite fleke. Mirno spavajte. Always Night ulošci su duži kako bi vas zaštitili od neželjenih iznenađenja u toku noći. Za prijatnije snove. One noći su upravo postale bolje. Always.